vidite, iza mene je televizor u kuhinji. Ovo nije dnevna soba gde inače snimam moje videe. Ovo je kuhinja. Ovako, danas ću izvesti par tipova koji su u kuhinji. Onako, za to će mi biti potreban ovaj fiksni telefon koji ne radi. Ovo je bilo iz 60-ih, bukvalno. Ajmo da probamo. Tipove devojaka u kuhinji. Jao, Bože, opet me zove ova Marija. Jao, ubit ću se. Ajde. Halo, drugarice. Ma, ispričaj ti meni šta je bilo. Idemo na splav. Ajmo, idi bre u sve pare. Ajmo bre. Evo me, moja drugarica zna koga će povesti. Ajmo mi malo da dozimo, da se ošupamo. E, desi, drugarice, aj sedaj. Da vidimo gde ćemo ovog đavola da uključimo. Uključi se! Tako. Ma ne, drugarice, ne, ni malo surovo ne vozimo. Ne, nisam ni ljuta, ni džabe. Izvini, drugarice, supale smo se, jako mi je žao. Ajmo. Auć, drugarice, pazi gde ideš. Znaš ti ko sam ja, bre? Olga iz Petoka. Ma kako, bre, nisi čula? Kako, kako? Strašno. Naj, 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 pa kaže, ajmo sve čaše da najdemo na glavu, na glavu, na glavu. Drugarice, bre, sipaj, konobar, konobar, sipaj još jednu, ajde, gdje se pare. Hvala, konobar, hvala. Jao, i ključeve od kola da bacim, ajmo, drugarice, ma meni, meni da se vrti u glavi. Meni se ne bi vrtalo ni za dva veka. Ajmo, na, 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 konobar, sipaj još vopke. Platim ti 10 evra. Sipaj, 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 sipaj. Konaru, ovo je belo vino, ja sam tražila viski. A, jebre, majmune, ja tebi ovde da dajem 10 eura, ti meni uzvrćaš čašu belog vina. Ma idi, bre. Halo, mama. Dobro, idem kući. Ajde, drugarice, moram da idem, ajde. Ovo je prvi tip u kuhinji koji se zabavlja s telefonom i onda i zaboravi da je kažnjen u kuhinji, pa ode na spav. Inače, jedan veliki pozdrav ako gledaju ovaj video za mog ujku i ujinu koji su najjači, gledaju svaki moj video. Volim vas puno, ne zaboravite. Ovako, inače, kad se pojavi audicija za Pinkove zvezdice, sutra moja mama zove broj od Pinka. Upisujem se u Pinkove zvezdice, jedva čekam. Nagrnite! Nagrnite svi. Gledajte Pink. Kad budu bile Pinkove zvezdice, ja mislim da ću se ja isto takmičiti. I pobedit ću Dariju Vračeviću, to sam sigurna. Ići ću na Euroviziju, to sam sigurna, i ako ne idem, tamo ću otimati mikrofon. Bože. Da, gledajte Pinkove zvezdice i za sve moje janizatore, ljubim vas puno, uživajte na mom nastupu i vidimo se na mom koncertu i jedva čekam da čujete moju pesmu. Može, ajmo na sledeće. Sledeće, može jedan tip koji je jako miran u kuhinji, znači ne čuješ te da diše. Eto tako ja dišem. Ajmo. Thank you.
koji kuva u kuhinji bukvalno 2 sata. Vraćam se za minut. Ovako. Šta bi mogla sad iskoristiti? Nešto mi suva ova supica. Moram još soli dodati, ja sam to znala, ja sam to znala od preko sutra. Strašno. Ako se domaće supice ne servira tačno po mom ukusu, onda to uopšte, ali uopšte nije ni supa. Bibera da ih zadam. Trunka bibera nije dovoljno ljuta. Obiberi se! Strašno, kako su ove prljave, ove, kako se beše, stop. Varjače, koliko su one prljave i koliko one meni udaraju glavu po svaki dan. Ovo mora tačno da se skuva kao kašica, da moje dete lepo jede. Neće ono da jede džubredo. Ja, što me zove ova Kristina? Vidi da kuvam supicu od pileće čorbice. Pileće čorbice i supica, to je dobar specijalitet. Ha, Dragana, gde si ti? Moja supica! Majmun. Dragana, gde mi je sva supica? Iscurela. Cijela supa mi je iscurela zbog tebe. Aj, ciao. Strašno. Još soli. Ovo nije ni milimetar gusto. Voilà! Više gusto. Ma, ja ću njoj to poslužiti ako joj se ne svidi. Evo, ajde, Anja, lepo je to jesti. Nećeš! Zato kako sam se ja toga trudila. 90 minuta ću predo jednu sam spremila ovu supu. Jeri ovo. Jeri ću ti. Hvala, Dragana, ma da, rešila sam se supe. Bam! To je taj tip. Ovako. Nisam danas baš stigla previše da vam snimam. Iz razloga što se pripremam za Pinkove zvezdice. I jako sam tužna što ne stižem da vam snimam. Iz razloga što se jako moram pripremati. Sutra mama zove pita za audiciju. Ja se spremim i... Nažalost, moram da idem. A na YouTube ćemo se vidjeti malo ređe. I još jedan pozdrav za mog ujku i moju ujnu. Oni su najbolji na svijetu. I hvala ujku što si pričao sa nekim režiserom.
Mnogo mi je pomoglo.